tekstove spisateljica iz knjige Najkraće priče na svetu, antologije kratkih priča koje je priredio David Albahari. Ami Karolji, mađarska književnica. Gosti. Devojčice, plašljive, radoznale mačkice, njuškaju oko kuće, hodaju mekano kao da su u papučicama od baršuna. Deo po deo. Klarika priča. Čovek umire deo po deo. Pre neki dan trčala sam na ulici za nekim da bih ga pozdravila. Mislila sam da je to Tibor Kardoš, a on je umro pre godinu dana. Nekoliko reči o baki. Baka leži, diše, prestraši se, spava. Čas traži da se spusti zavesa, čas da se podigne. Traži čaj, ne popije ga. Čas ja vodim brigu o njoj, čas mi narikova. Ponekad je tišina prevelika, da nije umrla. Bože, pa ja sam baka. Margaret Atwood, kanadska spisateljica. Parabola. U sobi sam u kojoj nema prozora koji se otvaraju i vrata koja se zatvaraju, što može da zazvuči kao ludnica, a u stvari je samo soba, soba u kojoj sedim i ponovo ti pišem. Još jedno pismo, još jedan list papira, gluv, nem i slep. Kada završim, bacit ću ga u vazduh i kao što kažemo, ono će iščeznuti, ali vazduh neće tako misliti. Slušam tvoja pitanja. Ne odgovaram na njih zbog toga što to uopšte nisu pitanja. Zar postoji odgovor na kamen ili sunce? Čemu ovo služi? Kažeš. A jedini mogući odgovor jeste da nismo svi utilitaristi. Ko si ti stvarno? Pitanje je koje crv postavlja jabuci kroz koju prolazi. Oglodano jezgro može da bude središte, ali da li je to stvarnost? Što se mene tiče, možda nisam ništa drugo do prostor između tvoje desne i leve ruke kada počivaju na mojim ramenima. Ja rastavljam tvoju desnu ruku i tvoju levu ruku, kroz mene se one dotiču. To je osjećaj nalik tišini koja je takođe zvuk. Ja sam vreme koje ti je potrebno da o tome razmisliš. Ulaziš u moje vreme, odlaziš iz njega, ja ne mogu ni da uđem ni da izađem. Zašto to od mene tražiš? Ti znaš kako to izgleda, a ja ne znam. Ogledala ničemu ne služe. Umesto toga, pitaj me ko si ti. Kada ulaziš u ovu sobu kroz vrata kojih nema, ne vidim sebe, već tebe. Adriana Bitel, rumunska spisateljica. Jedni beže kroz šumu. Čim počne film na televiziji, ona je već gotova, ali ne priznaje ni da je ubiješ. Idi pobogu u krevet, kažu joj deca. Nema smisla da dremaš u fotelji. Ona, uopšte ne drema. Televizija je jedina zabava, ali ni špica se ne završi, a glava joj klone na rame. Ako u filmu neko zapuca, trza se, otvara oči, jedni beže kroz šumu. Da li su ih uhvatili, pita sanjivo, da bi dokazala kako je pratila. Još ne, smeju se deca, spavaj mirno. Kako da spavam kad se čorba za sutrašnji ručak kuva na šporetu? Moram još i grašak da očistim. Posle izvesnog vremena prodrmaju je. Hajde, majko, idi na spavanje, hrčeš nam u mozak. Da li su ih uhvatili? Ne sve, jedni su se spasli. Kuku, možda je čorba uvrila, a imam još i grašak. A mi u ovom filmu, u stvari, za koga navijamo?